Bilo mi je bitno pre svega da pokažem solidarnost i da pokažem da zapravo uticalo je na mene i pretpostavljam na mnogo ljudi ovo sve što se dešavalo. Nisam očekivao da se ovako nešto desi u našoj državi. Želim i da dam ličnu podršku nekoj promeni koja mora da se desi. Zbog toga što više ne mogu da podnesem da živim u svakovrsnom nasilju. Zahtevi mi deluju prihvatljivo i mislim da je to nešto prvo za što treba da se borimo, da istrajemo, da se ti zahtevi ispune. Slažem se da ova vlada treba da ide jer oni su u stvari razlog zašto smo došli do ove situacije.